Vaš utisak odavde, pričali ste sa ljudima, njihova borba traje veoma dugo za sobstvene radne mesta i za fabriku. I zašto se zalaže Levica kada su u pitanju ovakve fabrike? Pa mislim, ovde smo ispred fabrike Interlemind, koja je jedan od najgorih primera onoga što se danas u Srbiji dešava. Dakle, svi dolaze i ova vlast nesposobna dolazi i samo priča o tome kako će dovesti investitora. Neka dođu sada ovim radnicima, čija je ovo fabrika u stvari, da njima kaže gde im je investitor i šta znači investitor. Nažalost, u Srbiji strani investitor najčešće znači da se radnici otpuste, da im se daju mizerne plate ispod bilo kakvog nivoa, da nemaju zaštitu na radu, da nemaju sindikat, nemaju plaćen prekovremeni rad i to se dešava i dešavalo se i u Interlemindu. Sadašnja situacija je još gora. Oni su u stečaju, vlada nema nikakvo rešenje, sutra bi preko 100, znači preko 50% radnika moglo odmah početi da radi. I Levica Srbije smatra da u ovakvim situacijama, kojih je puno u Srbiji, mora država da interveniše, da uloži minimalna sredstva, mašine su unutra, plasman postoji, proizvod postoji, kupci postoje, uvozimo taj materijal iz drugih zemalja umesto ovi ljudi to da proizvode. Ovo je apsolutni dragulj srpske privrede koji stoji za Katančan. Ovde je privatno obezbeđenje koje ne da ljudima koji su dizali ovu fabriku, radili i živeli u njoj da uđe unutra. Evo, ovo vam je, poštovani građani Srbije, slika privredne i situacije proizvodnje u Srbiji koje nema. Dakle, samo daj da nađemo nekoga tajkuna iz Bugarske, iz Turske, iz Nemačke, Francuske, nebitno je, koji će doći da kupi zemljište, da kupi nekretninu, unutra su mašine spremne, u odličnom stanju mašine, znači trebalo bi država da uloži sredstva, da ljudi počnu da rade, da idemo ka radničkom akcionarstvu, da radnici mogu u krajnjem slučaju u ovakvim firmama oni da budu vlasnici, ako neće država. Umeđu vremenu država da plati na javnom konkursu menadžment ili da im da 20% neoporezovanog profita u džep, ali ne smiju nikog da otpuste i moraju dati minimalnu prosečnu platu, punu zaštitu na radu, sindikat i obavezno plaćen prekovremeni rad. Ovo sada što imamo, to je 250 i nešto porodica na ulici, stoji ispred kapije i razmišlja šta će u Beogradu da im kažu, ko je u stvari vlasnik koje fabrike i zašto je vlasnik pobegao kad je potrošio pare i ove ljude ostaje on milost na nemilost. A sadašnji režim šalje im neke činovnike da im kažu, mi ćemo sutra, vrlo brzo ćemo naći nekog novog investitora. Ovi ljudi čekaju nekog investitora koji će doći da im da mizernu platu i onda da ih šute na ulicu. Ne postoji način da se reše ovakvi slučajevi dok država ne uđe u privredu. I to je ono što Levica Srbije hoće i danas se nalazimo pred jednim takvim primerom, to je Interlemind fabrika u Leskovcu, vrlo uspešna fabrika koja ne zaslužuje ovakvu sudbinu. Da li vam je od ranije poznat slučaj Interlemind? Jeste, više puta sam u Skupštini govorio o ovoj fabrici i premijeru i ministru privrede i ministru financija. Da. I njihov odgovor je uvek bio isti kao sada što sam vam rekao. Vi to ne razumete, mi ćemo naći investitora, pa će investitor ovde doći lepo ove ljude da izrabljuje do kraja, da im da mizerne plate i uvede robovski rad preko zakona o radu koju je ova vlast usvojila. Koji je robovlasnički zakon i to je prvi zakon koji ćemo mi ukinuti kada dođemo na vlast. Dakle, nisam ja osoba koju treba pitati za Interlemind. Dakle, treba pitati gradonačelnika Leskovca, treba onoga Bosketa pitati i ljude koji ovde... I Mirovića koji dolaze ovde da ljudima pričaju bajke nekoliko puta, ali ne vidim ih sada nešto ovde u Leskovcu. Treba pitati i tu stranku i svaku stranku koja se sad stopila u istu stranku, a to je Srpska napredna stranka. I Siniša Mali koji je vodio privatizacije, bio član Demokratske stranke, sad gradonačelnik Beograda ispred SNS-a. I da ne nabrajam dalje. I Vlahović, i cela ekipa Skoponika s biznis foruma, drugari, ekonomisti, promoteri ovakvog kapitalizma. Evo, ovo vam je neoliberalni kapitalizam. Gde su ljudi trošak, gde narod mora da štedi i da se otpušta, a oni su bogati 5%, drže 98% kapitala u ovoj zemlji. Jer vama sad bitno ko su oni. Oni su svi naprednjaci. I SPS, i PUPS, i Rasim Ljajić, i Vulin, to je sve naprednjačka ekipa koja radi na rasproda i ono malo onoga što je ostalo. A obećali su, pazite, 4 godine su na vlasti. Obećali su da će ovo da reše. Ne samo ovu fabriku, mnoge druge i ništa nisu uradili. Gde su i njihova ta magična rešenja? Najbolji nastavljači Dinkićeve politike je Srpska napredna stranka i to odgovorno tvrdim, jer da nije, za 4 godine bi bar ovu fabriku rešili. Ovo je velika sramota za grad Leskovac, a ovde ima puno takvih primera. I fabrika u stečaju i propalih fabrika koji su nekad bili giganti. Sad treba da čekamo da nam dođe neki famozni investitor iz Južne Koreje da naše žene sastavljaju kablove za 15-20 hiljada dinara po 15 sati dnevno. Pa je to budućnost u kojoj oni veruju?
to je ono njihovo ujedinjavanje Srbije, da nas ujedine kao mizeriju, kao kusur koji treba da daju nekom krupnom kapitalistu. To je sramota i mi se protiv toga borimo. Kakav je stav Levice Srbije povodom sve češćih pojava da lokalne samouprave i država poklanjaju zemljište stranim investitorima uz onih 10.000 evra po radnom mestu? Pa mislimo da je to ne samo što je loše, što im se poklanja infrastruktura i omogućava besplatno korišćenje i sve, nego je problem u tome što im još plus to i platimo i damo im i avansno kao vladičinom hanu 5 miliona evra, pa 27.000 evra po radnom mestu, pa im ne daju sindikat, pa im ne daju prekovremeni rad, pa nema zaštite na radu bilo kakve, pa još vlasnici i menadžeri, ne vlasnici, vlasnik je ko zna gde u svetu, nego menadžer ima uvid u njihove zdravstvene kartone, pa vidi ko će da se razboli pa ga onda šutne, jer zakon o radu to omogućava, koji je Vučićeva i Dačićeva vlast usvojila u Srbiji. Ajte da se ne lažemo, to je ta budućnost koju hoće da izgradi. Ja mislim da je to jako loše raditi. Ako ne postavite uslove, svuda u svetu, postoji ista prava za ljude za koje država mora da se bori. A ne samo koliko ćemo mi vama da platimo, pa oni njima da daju 15-20 hiljada, 25 hiljada dinara platu, pa kažu budi srećan što radiš. Tako je. Za 5 godina će da im kažu da obićete 10 evra platu mesečno. Pa će reći budi srećan što radiš za 10 evra, jer u tome nema kraja. Razumete, oni će da nastave dokle god mogu da se eksploatišu ljudi. I protiv toga moramo da ustanemo. To je politika, a ne krupe priče o poglavljima i o tome ko koga mrzi u Srbiji. Niko nikog ne mrzi. Prosto ovako više ne može. I mi smo to primetili i vidimo i Srbija u tom smislu ima jaku političku snagu koja se bori protiv toga i koja je sve jača, to je Levica Srbije. Hvala. Hvala vama.